Vreme praznika je vreme darivanja. Za porodicu Vukić sa sedmoro dece poseta predstavnica Kola srpskih sestara u Nišu i gradske opštine Palilula je više od dolaska Deda Mraza. Izvoli, voli me. A ja ću za Sofiju, ne može? I evo za Sofiju. Za Mudricu, za Mudricu. A za mamu i tatu? A za mamu i tatu. Imamo svašta nešto ovde. Sale, šta imamo? Imamo svašta nešto, imamo posteljine, imamo garderobicu, imamo hemiju, imamo prašak, imamo, pa vidjet ćemo sada. I dugotrenje namirnice. Dobro daći. Boga mi zanimljivi ovi gosti. Jesu. Jesu vas iznenadili? Ešto, super. Što je kaži i nas i decu. I mene prvenstvo. Kako živjeti sa toliki broj dece? Mora da je mnogo zanimljivo. Lepo. Nikad mi nije dosadno. Nikad nisam sama. Uvek neko ide. Mislim, raštrkaju se tamo, ovamo, ali uglavnom smo svi tu. Vidimo, lepo ste ih vaspitali. Vidim da se pozdrave, predstave. To nije teško, očito. Nije. Kada ima puno ljubavi u kući. Baš tako. Trudili smo se da budu vaspitani, dobri, kulturni. Nastavit ćemo, nadam se. A šta bi ti žela onako najviše da ti se lepo desi tvojim drugarima u novoj godini? Pa da... Da ne budu toliko ratovi i da deca ne stradaju po drugim zemaljama s ratovima. Imaš neku želju da ti Deda Mraz ispuni? Šta si poželao? Možda neku loptu za novu godinu, a? Da. E, pa dobro, da mi napišemo Deda Mrazu pa da ti čekaš loptu za novu godinu, jel vaš? Da. Baci pet. Šta bi želela sutradan da upišeš što se škole tiče? Au, da budeš frizer. E pa, poželit ću ti puno sreće i puno zdravlja. Porodica Vukić je 2021. godine, zahvaljujući sredstvima sakupljenim u akciji Blic fondacije Srce za decu, kao i visokom državnom funkcioneru Bratislavu Gašiću, dobila renoviranu porodičnu kuću. Tada im je obezbeđen kompletan nameštaj, bela tehnika, posteljina, kućne potrepštine, kao i ogrev za nekoliko sezona. Jedna kompanija im je tada platila i ogroman dug za struju i tako sprečila dolazak izvršitelja. Danas novu 2024. dočekuju u dobrom raspoloženju, okruženi prijateljima. Da te čujemo, molim tišinu. Dok se spava ove noći, Demas će tiho doći. Posjeta će badom belom svakim gadom svakim selom. Dok se sanja ove noći, Demas će tiho doći. I doneće puno veće igračaka, smeha, sreće.